jutro na imanju u Šimunovcima, a dramatične scene su već počele da se odvijaju. Izgleda da su neki od takmičara ustali na levu, pa drame od ranog jutra. Naime, takmičarka Anastasija Okolišan jutro je dočekala u suzama, a nju su cimeri pokušavali da raspolože. Anastasiji je nedostajala porodica, a Boža Čans je pokušao da je raspoloži, ali mu nije polazilo za rukom, te je imanjem samo odzvanjao njen plač. Nemoj, majka, ti se cijepa sada. Iz Pančeva mi smo žilavi, rekao je njen cimer. Iskoristi priliku koju ti život pruža, dodala je Snježa.